Oh, vai, tá entendendo. Ete pilu, šta nas udara, šaj reci mi. Zato što se nalazno zakođe. Jel ti vidiš šta je lik Eta, napravio s brate, auta, a mi ovo. smo te htjeli Paravno iznenadit uradio, brate. da vidiš da auto nema jednu ogrebotinu i da nam uvijek Auto nema povjeruješ. jedno, bre. Ovo nema ogrebotinu. Pa nije imalo dok se nije zabio u njega okrenio! Ko je? Ovo nije oštećeno auto uopšte. Gle šta ste uradili, bolest. Pa kako bi to mogo izvesti da se nije zabio u mene? Hoćeš mi reći da si Upale, nema čorap, koz, prevrći lik to se auto. Lik zabio se ispred nazdravi, tebe. Brzio. Okej, Sekunda da popijem okej. tablete. Lik, Uparne, ne znam ko lik, Alo, šta lik. radiš? Šta radiš, retarde? Zašto to si uradio? Lupane, nisam vas tako. Kaka, nisam vas tako. Ko je vozio? Ja Alo! sam vozio, ali se on zabio iza i zabio mi se u guzicu i auto mi Alo, se ja sam tek okrenuo. došao, jel moj auto Sve oštećen? sam ja Kako vidio. imam da vidim? Pa kako Zakucao bi si ga se... s leđa, obacio si ga Da, ovde. da. Ali nije u mojim očima to bilo. Ja auto čitavo Lepe dole se sam. bacio, lepe se bacio, moj očima nije bilo. Mora biti dioptriju čoveče da proveriš. Lepe se bacio, vidim bolje auto nije E, bilo. a išao sam ti popravit Nije auto, moja što ti brate, kažeš. i sve sam napravio Benisu Pa. i sve živo sam platio i on Boga mi me popravili tuslupa spavuću i auto, sve, ja nije sam te bilo. htio Ovdje. iznenadit. Pa ja Ja, nisam gore nikad skačeš sa njim, vam gore na u skoko. ovakvom stanju auto, ja u životu sam ovo, svaka čast, Pa mogu zato što me je čovjek. sad okrenuo. Da. Ko te okrenuo? Arki. On. Jel moguće da vi uvijek na Arki hoćete da svalite Ja nešto? ne vjerujem ovo, ja ne vjerujem. Da bog da Arki, si se ti auto evo vozio. reći ti ja, vamo gore skokove isprobavao, ušao je prvo tam gdje nije mogao Jes, proći ti i da je našo kom skočio. ćeš Jesi vjerovat. skočio? Ajde, reci jesi skočio. Ne, nisam. Bravo, Pogo, bravo. Hvala ti, Nisam. prijatelj. Okej, Ali se. popravit ću A ga. nemoj ni se ljutit, Vidio se. brate. Ovo da nemoj da ni se Vidio ljutiš. Nemoj se Ej, ljut, brate, jer nemoj ni se mi smo ljutit, brate. popravili da ti ga Nemoj vratimo, da se sija. Okej, Ajde ovdje da se popravite, brate. I u praonici Idite, smo bili popravite i i sve. vratite mi auto. Ajde, Ajde, kakav sam ajde, ti ga ajde. dao, takav mi ga vrati, molim te. Okej. A Ne koliko znam ovo ima sjedala? Daj mi ključ. Ima Ne znam. gepek za gospodina Maki Unikata. Ajde. Daj ključ da ti pokažem kako se Gepek vozi. je za... Ajmo. Ajte, momci, čekam vas. Vidiš da se ja držim za volan. I da upravljam. Brate, šta radiš ti bre? Šta Ja, radiš ti porazi. bre? Gas mi Jes. pre, Čekaj, jok. stani. Gdje da vozim, molim? To zan, pa na super chatu, brate. Post baba imali danas neke pljačke Nemoj u poput te da banke. udaraš, umreću na nas. Zatvori, zatvori gepek. Ne Zatvori znam gepek, da li će Ilija. danas biti banka, Najdje ali... što pričam gepek. Zatvori gepek, buraz. Jesam. Nemoj skokove radi! Ajde, možeš tu preskočiti, bez zemlje, sad stoji tu. Ne, stoji onu... Ajde, možeš idu, Joj, možeš gotovi idu. smo. Mrtvi Nismo, smo nismo, svi. vjeruj, vjeruj. Joj, Ako ubo ovo sjebemo, ljudi, je, sam da Neće, znate daj ja da... ću, daj ja ću. Gotovi smo, boga mi. Čekaj, to je triste. Ovo tamo gledaj levi. Nemojte mi Nemoj govoriti da da smo zatreš ovo da radili. puta da unebo, da puta da unebo.